Dobro jutro, dragi moji, nedelja je pre i hoću da napravim doručak. Meni je juče ostalo krompir pirea jako malo. Htela sam da ga iskoristim jer je ništa ne bacam. Mada mnogi kažu da krompir od juče nije zdrav i nije dobro, ali dobro, zanemarit ću to ovog puta. I evo kako sam napravila, znači u krompir pire sam stavila jedno jaje, nasiskala sam malo šunkice, brašno, posolila i sad ću da pravim krokete. Znači, ovo su kroketi od pirea. Malo ću ruke da obrašnjavim i ovako uzmem jednu količinu koliku želim da mi budu kroketi. Stavit ću u sredinu malo i kačkavalja, da to bude malo onako malo bogatije. Evo ovako. Oblikujete po željenoj veličini i obliku. I evo ga. Kako to izgleda. Opet malo brašna. Pa ovako malo to rastanjem. Pa opet stavim malo kačkavalja. To će ići u duboko ulje da se prži. I evo, krokete napravljene, polako spuštam u vrelo ulje. I neka se prži s jedne i s druge strane. Da se razumemo još jednom, ja hranu nikad ne bacam. Znači, ako eventualno ja ne mogu da pojedem, pojedem neko drugi, ja nekom dam. Znači, uopšte, smatram da je to jedan od većih grehova baciti hranu. Ili ostatke, ili nešto. Ja ne mogu da verujem kad vidim u kontejneru. Ja čak ni hleb ne bacam. Znači, ništa. Bukvalno ništa ne bacam. E tako, neka se prži. E, krokete sam okrenula, evo kako izgledaju s ove strane. Nisam snimala dok ih okrećem jer ne radim to baš vično. Radim to vrlo nespretno, pa nije baš ni lepo za gledanje, mada bi nekom to možda bilo i simpatično, ali ja ne volim. Tako da, malo sa ove strane, malo sa one, sad sam vatru malo smanjila da ne pregori, jer vidim da su ovi već reš. Ali treba to lepo i unutra da bude pečeno, zar ne? I to je to. Znači, da se vratim još jednom na temu ne bacanja hrane. Sve što je jestivo, to se ne baca. Znači, treba i može da se iskoristi na ovaj ili na onaj način. Krekeri su gotovi, jesu malo ispali reš, ali nema veze da... Bar sam sigurna da je unutra sve lepo pečeno. A uz to sam napravila i ovaj kao umak. Kombinacija kečapa, majoneza i senfa. Tako da mislim da će to biti super. Jel vidite? Pogledajte kako je unutra lepo. Čekajte, jel vidite? I kačkavalj. Super pečeno. Evo ga. Moji krekerčići su superiška. Odlično. Evo, pojela sam skoro sve. Pogledajte kako to divno unutra izgleda. Malo umočim. I stvarno su božanstveno ispali. Čak i ovo što izgleda malo reš. I to je ukusno i veoma lepo. Divno. Preporuka.